Pozdrav prijatelji, dobrodošli u još jedan novi video. Danas ćemo razgovarati o nekim stvarima koje sam video da vas muče. Sledeći video će možda biti malo drugačiji, ali danas ćemo da obradimo temu ugostiteljstva. Neki su mi ljudi pisali, shvatio sam da ima dosta ljudi koji su u ugostiteljstvu i danas ćemo da raščlanimo te neke stvari, znači šta treba tražiti, šta ne treba tražiti, šta treba izbjegavati, da bi ljudi znali o čemu uopšte pričam. Da neke teme ponavljali i da ne bismo brkali neke pojmove. Tako da ispričat ću vam priču od moje iskustva, ispričat ću vam iskustva nekih mojih prijatelja. Dakle, treba da raščlanimo što se tiče kuhinje, da li ste neko ko je školovani kuvar ili ste neko ko bi samo radio u kuhinji jer eto da bude pomoćni radnik jer ne zna jezik ili ne znam šta. Da li biste radili kod naših ljudi ili biste radili u nekoj pravoj kuhinji. Ja kad sam došao u Austriju radio sam u 2 naša lokala zato što sam po struci kuvar, međutim se time nikad nisam bavio i to nikad nisam voleo da radim. Prvi restoran u kom sam radio, ne bih da navodim imena zato što to nije potrebno, moj cilj nije nikoga da vređam, niti nikome sad tu da niti da pravim posao, niti da oduzimam posao, ali u svakom slučaju radio sam u jednom lokalu gde je princip bio radiš sve kao hobotnica, znači ima roštilj, ima pizza, ima kuvane jela, nema šta nema, ali nema ni radnike. A isto tako prijava je na 2,5 sata i kad treba se daju pare prevrtanje očima, vrlo nekorektan odnos. Ja nisam nikakav kuvar da se mi razumemo, ali nije ni taj čovjek bio nikakav gazda, jer ako si pravi gazda onda dođeš i kažeš slušaj, ne odgovaraš mi, mislim taka i taka stvar, a ne on je doveo nekog drugog tipa i onda mene počeo bukvalno da mi pravi neke scene, ne bi li ja sam otišao, da ne bi morao da mi da otkaz, jer ako mi da otkaz onda mora da plaća penale i tako dalje. Mislim, vrlo jedan nekorektan odnos. U svakom slučaju, tu sam robijao, a onda sam otišao na jedno drugo mesto koje je bilo po tom pitanju malo bolje u smislu što je gazdarica bila sasvim okej, ne mogu ništa da kažem po tom pitanju. Onda je došla korona, onda sam ja otišao kući, ali umeđu vremenu opet sam radio ja sam sa još jednom radnicom gde tu isto trči vamo, trči tamo. Nikad dovoljno ljudi, nikad posao određen, nego si ti bukvalno osuđen na robiju. Sad, ja znam da je u kuhinji generalno takva situacija, ali opet to je neko prijavljivanje na neki minimum. Kad sam ja došao kući, kad sam bio u Srbiji, zbog AMS-a su mi trebale neke od njih informacije i papiri, gde onda moljakaš da ti ljudi pošalju, jer oni svi nešto muljaju, nešto tu izbegavaju. I tako nekako jednostavno gorak ukus u ustima. Onda jedna naša prijateljica je radila u jednoj ćevabdžinici, gde je opet robijala, mislim, bukvalno robijala, znači ti si osuđen na robiju sa onom klasičnom pričom, jel mogu dobijem svoje pare koje sam sam zaradio, molim vas, jel mogu da uzmem slobodan dan nekada, molim vas. Kad sam počeo da radim, kad sam hteo da počnem da radim, prvi intervju koji sam imao za restoran je bio u jednom jako poznatom našem lokalu koji se nalazi u Beču i tamo me je dočekao konobar koji dalje ono što kaže Kristijan, da li je bio lud, da li je bio pijan, da li je bio drogiran ili oba, ja ne znam. Uglavnom, sastojao se intervju tako što je rekao, pa radit ćeš 6-7 dana nedeljno, pa radit ćeš 8, 10, 12 sati, tako sve nešto neodređeno, sve u nekim kao vidjet ćemo kombinacijama, što ti govori da od toga nema ništa. Mislim da tu neće biti normalnog odnosa, jer ga biti neće. Pretplatite se na kanal Bečka šnicla. U ovom drugom lokalu u kom sam radio bilo je 4 ljudi. Kako sam ja došao, prvi dan je se jedan razbolao, drugi dao otkaz, treći je otišao na godišnje. Mislim i tako. Sve u svemu, ako ćete raditi kod naših ljudi, moram da kažem da to ne preporučujem, jer možda nećete raditi na crno, ali nećete sigurno raditi kako treba, na puno radno vreme i sigurno vam neće dati pare kako treba i sigurno nećete imati 13. i 14. platu. To su sve stvari koje su jako bitne, zato što bilo šta drugo da radite u ovoj zemlji, dobit ćete te pare kako Bog zapoveda. U isto vreme, imam jednog prijatelja koji je ovde došao, čuo sam se pre neki dan sa njim, koji radi u hotelu, koji je dobio ugovor, sređena mu je viza
ima normalno radno vreme. Austrijanci generalno su nebo i zemlja u odnosu na naše ljude. Ne zato da bih ja sad naše ljude pljuvao, ali to je prosto činjenica. Naši ljudi, pogotovo u ugostiteljstvu, ali i generalno kada gazduju ovde, znači su jako loši ljudi. Da li tu postoji neki kompleks od toga kao ja sam uspeo pa sad ti treba da crkneš ili ja prosto ne znam šta je poenta, iz kog razloga ti ljudi se vode tim nekim floskulama, tim nekim željama da umesto da pomogu svome bližnju, čak ne moraš ni da mi pomogneš, budi na ravnoj liniji, samo radi kako treba, ništa drugo ne treba da se desi. Iz kog razloga oni ne žele da to rade tako, nego žele da te iskoriste do maksimuma. Znači svaki tvoj gram neznanja će iskoristiti, a s druge strane imate te Austrijanci koji rade maksimalno fair i pošteno. Opet dolazimo do toga na šta ste spremni i na šta niste. Naprimer, moja žena je radila kod nekih Austrijanaca u restoranu, gde oni, sad to je opet lično iskustvo, nisu baš bile neke legende po pitanju znanja i sad imali su kao dane balkanske kuhinje i kao pravili su sarme, kaže ona, prave neke sarme ko čarape. Nikom ne bi palo na pamet da ženi sa iskustvom potraži za savjet kako se zapravo pravi ta hrana, nego tako nešto muljaju, ti si tu neki tamo levak. Sad opet kažem, ne znam, možda nije tako, ali uglavnom da kažem konkretno ovom dečku što me je pitao da li je sve tako zaista se radi na crno. Ne, nije, zavisi kod koga si i šta si, ali ja sam se obraćao uglavnom našim ljudima koji polaze sa time da ne znaju nemački jezik i ako polaziš sa time da ne znaš nemački jezik, nećeš moći da radiš kod Austrijanaca. Generalno, mislim, ako si perfektan sa engleskim, ako si ne znam kakav šef, naravno to je druga priča, ali polazimo od toga da si običan radnik. Ako ne znaš nemački, to će teško ići, onda ćeš ići kod naših ljudi dolaziš na penal. To 100%. A ako znaš nemački, ako si profesionalni kuvar, ako imaš dobar CV, možeš da apliciraš u nekim boljim restoranima, možeš da apliciraš i u hotelima i to je neka druga priča i što se toga tiče, tu ne mogu ništa loše da kažem, znači samo sam hteo da razdvojimo ova dva jedno od drugog. Sećam se kad sam se vraćao raspadnut iz ovog restorana gde sam radio, gde sam trčao tamo, pravio pice, bacao ćevape, kuvao jela, mislim pakao. Onda sam prolazio pored tu jednog restorančića koji je blizu mene, koji je uvijek bio pun i imao jednu simpatičnu kuhinjicu i onda sam kroz prozor video kao jedna žena radi samo salate, drugi radi dekoraciju. Ko, brate, šta je ovo? Da li ovo postoji u stvarnom svetu? Tako da u takvim kuhinjama čovjek može lagano da radi. Zato što me pričao sam sa jednim drugarom, skoro on se tu zaposlio, radi u hotelu na Planinije. On je našao preko neke aplikacije, objašnjavao mi je, mogu da, sad sam zaboravio kako se zove, ali ima aplikacija koja tako nudi te poslove. On je tu preko neke aplikacije to našao, on je pecao i na kraju upecao dobar posao. I onda mi on kaže, ima dosta naših ljudi i uvek fali ljudi, samo je opet pitanje na koje ćete vrata zakucati. Ako nekoga interesuje više o tim hotelima, evo ja sam sad sticajem okolnosti došao do prave informacije, pa mogu da je podelim sa vama, pošto je tu jedna moja prijateljica mi isto pitala kako bi mogla doći do vize, šta bi mogla da uradi, onda smo mi kao krenuli malo da istražujemo i eto, javi se taj drugar i ja kažem pa ne mogu da verujem, prosto to je palo s neba. Tako da društvo, ovo je za ovu nedelju video, sledeće nedelje ćemo da radimo jedan putopis, bio sam u Dublinu sa porodicom, bilo je jako lepo. Moji izbrkani videi ne liče ni na šta, ali ako vam se ovo sviđa, molim vas, lajkujte, subscribeujte se, delite, pričajte o tome, ako imate neke želje, šta bismo mogli o čemu bismo mogli da pričamo, molim vas recite. Do sada ste bili sjajni, lepo komunicirate sa mnom, pa i ja se trudim da vama to predočim koliko god dobro mogao. Tako da, ljudi, vidimo se do sledećeg videa i uzdravlje, uživajte.